Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Svi ljudi ne mogu biti bogati i poznati, ali mogu biti dobri. Dobrodošli na naše 206. druženje. Ove srede slušamo dobru muziku. Predstavit ću vam najjače ruke Srbije. Pričat ćemo i o slikarstvu i još o nekim temama. Što se tiče ljudi, ne zanima me ono što jesu, već ono što mogu postati. Ovo je naše novo druženje. Dobrodošli. Pevam što mi godi srcu. Pulsirajuća energija. Obična žena neobičnih ruku. Vrednih ruku dela. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene. Uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Poštovani gledaoci, kada pevate 17 godina, pa dočekate da vam izađe peti CD, pa imate 15 pesama, pa onda bude premijera u našem studiju, pa smo onda svi srećni. Jasna Đokić je sa nama. Dobro mi došla. Dobro, bolje vas našla, Varne. Hvala najljepše što ste me pozvali u emisiju. Veoma sam počastvovala na što sam ovde kod vas. I vi znate da ja uvek volim da budem rad gost kod vas i uvek ću se odazvati. Možemo i na ti. Možemo mi se i na dugo ti. Ja godina. Kažem preko televizije, možda kao na vi, ali ajde da budem fina. Bože, volja ti. Znam ja da si ti fina. Dobro sam, hvala ti. Drago mi je da si došla. Lepo smo se družili na promociji koja je bila prošle nedelje u Radio Beogradu. Izuzetno. Svaka ti čast, okupila si sve samu elitu. Hvala. Trebalo je sve to organizovati. Jako sam se potrudila, zaista. Prikupila sam jako dobre ljude, eminentne ličnosti i ljude koji su dobri u svetu muzike, muzičari koji zaslužuju svaku pažnju i koji su vrhunski muzičari koji su me otpratili sa ovim pesmama koje su napokon za moju dušu i ono što sam ja. Profesor si muzike, pevala si operu, pa u horu, pa onda u Đerdanu. Jeste. Nekoliko video interpretacija u mom životu postoji. Moj ceo život je stalno neka druga interpretacija. Od detinjstva sam pevala u horu Radio Televizije Beograd. Onda posle toga pevala operu, a posle opere pevala narodnu izvornu pesmu kod Mire Vasiljević, gde je potpuno drugačiji niz vokala i način interpretacije i način postavke tona. Tako da sam se, moram reći, za ovo što sam sada snimila, jako morala dobro da iskalim i da pomučim, pošto sam ja, verovao ili ne, u duši zabavljena. Ja to znam. Eto, da. Kada smo pomenuli Đerdan, Mira je bila, puno je pozdravljamo. Mira je bila fascinantna i svi su se oduševili njenim prisustvom. Ona je zaplakala, kod nje sam prvi put se naučila rad u redu disciplini. Kod nje sam se naučila šta znači jedno poštovanje prema poslu, odgovornost prvenstveno i bez obzira na moje obrazovanje i na sve ono što sam godinama radila, jedan drugi vid interpretacije i morala sam mnogo da se potrudim i pomučim da otpevam ono što mi je ona dala kao zadatke.
a naravno ispunila sam njene očekivanja i zato se posle mnogo godina pojavila na promociji moga CD-a. Pevaš na više jezika, pa da, tako pevam. Prisudna malo i po da, ambasadama. Da, pevam i na engleskom, pevam na španskom, na grčkom, engleskom. Da, rekla sam već i na engleskom i tako trudim se. Ja i dalje svakodnevno radim, svake srede radim sa mojim kolegom i velikim prijateljem Predragom Ilićem. On je bio na promociji, koji jeste bio i on je svirao, Đusi Kovač je svirao, Siniša Zlatić violine, Đusi Kovač koji iz Novog Sada balalajke i gitare, Dušan Radojičić je svirao klavir i to su bile pesme Gabi Novak, to Jasna su bile Zlokić. Pesme Jasna Zlokić, tako je, to su bile pesme koje se pamte? Poznate Josipa Lisac i tako dalje i tako dalje. Svakat, tako da, jeste, hvala, hvala ti Bane, ja sam se zaista potrudila, kažu što nisi pevala više pesama sa CD-a, jednu sam otpevala sa CD-a, ali upravo sam želela tim ljudima iz Radija u Beograda i ljudima koji su došli tu da pokažem koji je u stvari moj fah, to mi je bio cilj. Kad smo kod promocije, evo, i Svetlost dana je ugledao. Jeste. Peti CD, ugledao je CD, PGP-RTS. A i što je otišao, tako je. Jako sam zahvalna PGP-RTS-u, koji su me, ja mislim, jako lepo ispoštovali. Meni je drago što sarađuješ sa Draganom, našom Banovčankom, da, koja je napisala odličnu pesmu. Dragana Šuštaršić je zaista vrhunska. Prvo je izuzetno dobar čovek, drugo što je jako dobar tekstopisac. I ona sarađuje već sa mnogim orkestrima i sa mnogim bendovima, poznatim bendovima. Sa Nedom Ukraden. Sa Nedom Ukraden, da, da, uradila se jednu pesmu za Mriši Ovrgovani. A mi smo uradile zajedno jednu pesmu Nemam te, koja je pesma broj 2 i broj 14, pošto sam ja tu pesmu želala da se uradi u dva aranžmana. Jedna za moju dušu, a jedna za restoran. Gde možemo da te gledamo, slušamo, možete radiš? Da me, radim puno, zaista imam puno posla, zato što pevam i narodnu, i izvornu, i zabavnu, i starogradsku, i novokomponovanu, i ovu muziku koja se sad traži, i na stranom jeziku. Puno vežbam, puno radim, trudim se i mislim da dokle god smo živi, da moramo mnogo da se trudimo i da mnogo radimo na sebi, da bismo mi prvo bili srećni. Jer ako smo srećni mi, onda možemo tu sreću da prenesemo na druge. Ako nismo, onda harizma ne ide nijotkuda i onda ljudi ništa ne primećuju. Možemo da pevamo do sutra. Hvala što si bila moja gošća. Uživao sam na promociji, obećala si, došla si, odlično izgledaš. Hvala ti. Želim ti puno uspeha i nadam se koncertu u Pazovi okolini da dođem da te gledamo, bodrimo. Ja mislim da će to biti sledeće godine. Ja sam imala koncert u Novom Sadu sa tamburašima i sa pijanistom Dušanom Radojičićem, gde je bio koncert poluzabavnjački od pesama Gabi Novak, Josipe Lisac, znači Ima jedan svijet od Zorice Kondža i tako dalje, pa nadalje. I pola je bio tamburaški, gde je svirao orkestar Radio Televizije Vojvodine. Nadam se da će se tako nešto ponoviti u Beogradu i veoma sam... Daj malo za kraj, aj što je otišao. Aj što je otišao, otišao je, aj što me ranio, ranio me, aj kad je srce moje odneo, što i tugu nije poveo. Ovo je pesma koju sam ja snimila za narod i narod nju zaista traži. Moj fah je nešto potpuno drugačije, ali ovo pevam evo iz moje duše za narod. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala najljepše. Ja sam Ivan Grujić. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledavci, u narednim minutima o slikarstvu. Moja i vaša gošća Milomirka Petrović-Đokić, slikarka iz Beograda. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Vi volite Pazovu, imali ste 2013. čini mi se izložbu kod nas, pa smo se družili u emisiji, pa ste opet moja gošća. Drago mi je da se opet vidimo. I meni je drago, zaista. Nešto ćemo kasnije najaviti i što će se sve dešavati u narednom periodu. Pre svega kako ste, radite, slikate? Da, punom parom se radi. Ja sam vrlo aktivna inače i sa izložbama i sad sam se nešto malo aktivirala u tom našem udruženju. Sve da pomenemo, koje je to udruženje? Da, to je Ulupuc, Udruženje likovnih primenjenih umetnika Srbije. Tamo sam sad na čelu slikarsko-grafičke sekcije. Dobro, to znači da bi neke vaše kolege isto mogle da dođu do mene. Naravno, da promovišemo slikarstvo. Da, bit će prilike.
Aktivnije smo krenuli. Mnogo bolje nego što ranije bilo. Imamo mnogo planova. Imali smo izložbu godišnju. Mnogo učesnika, a evo upravo sad u četvrtak se otvara druga izložba, mali format. Ćemo da najavimo. Hoćemo u kući Đure Jakšića u 20 sati uveče. Otvaranje, a potom kreće izložba po Srbiji. Da navedem gradove. Naravno, samo izvolite. Ivanjica, Aleksinac, Jagodina, Zrenjanin, a 12. septembra, eto nas i u vašoj Novoj Pazovi. Drago, pardon, Staroj Pazovi. 20. godina, čini mi se, koliko sam uspio da izračunam, već vi slikate. Ja nisam to nešto brojala. Više, Bane. Više? Više, dobro, više. Dobro, dobro. Jer ja sam od 15. godine u dizajnerskoj školi. A ja imam nešto preko pola veka. Sad, 40 godina slika, mogla bi se reći. I ja imam pola veka, ne sekirajte se ništa. Slikate jako zahtevnom tehnikom, akvareli u pitanju. Čini mi se malo zapostavljen. Pa malo više zapostavljen. Ali zato sam ja tu. I bit će to malo više, kako da kažem, bit će to više... Zahvaljujući udruženju. Pa dobro, udruženju. I vama. I meni. I ima par kolega koji se jako fino bave time. Ne znam zašto je zapostavljeno, zato što smatraju da je ulje na platnu nešto specijalno, trajno. Što trajnije, prosto neznanje. A i na samoj našoj akademiji mi nismo uopšte učili. Opšteno, svim tim studijama nismo imali predmet. Akvarel, nemam pojma. Morala sam u okolnostima onog nekog malog prostora. U Grčku opet? Da, hoće. Da li ću ići u Grčku? Pa ne znam da li ću ići, ali svakako ja inspiraciju crpim i dalje. O to mislim stvar. Nedavno mi je neko rekao, pa ta svetlost tolika iz Grčke prosto se osjeća i na tim snežnim pejzažima koje ovdje radim u Beogradu. Prosto to je tako. Što ste ostavili kod kuće? Jel ste nešto ostavili da slikate? Nešto, neprestano se radi. Evo sad, trenutno, sutra se završava izložba Beograd, grad u kome stvaram u galeriji Singidunum. Druga izložba je Beogradski salon u galeriji 73 na Banom Brdu. Sutra se otvara zemunska prolećna izložba, znači stvarno je tempo veoma... Ubrzan, to su lepe vesti. Normalno, a nedavno, tokom marta je bila izložba u galeriji Jugoeksporta. Jako lep prostor na Trgu Republike. Neke dve nedelje sam provela tamo. Napravila sam Kolarčeva broj 1 na samom trgu. Izuzetan novi prostor za izlaganje. Lepo. To je do sad bila samo njihova trgovina, prodavnica. Sad se to nešto malo u dobrom smislu promenilo. I ja sam sedela dve nedelje na toj izložbi, napravila eksperiment da vidim kako to izgleda kad slikar provede sve vreme. I do kakvog ste zaključka? Izdržali ste? Ja izdržala, znači jutrom od 9 uveče do 8 sati, ceo dan. Kako je bilo interesovanje? Jako fino, čak smo nešto uspeli finansijski da pokrenemo onu ozbiljno, jako. Izložbena i prodajna. Da, uvek. I prosto trud se isplati. Gledalci mogu da podsjete vašu Facebook stranicu. Mogu, da. Da se interesuju. Da, mogu. Ja sam to nešto malo tamo. I da nešto poruče, zašto ne? I da kupe sliku. Naravno, ja moram reći, ako tu uopšte ima odjeka, pošto smo porodica, znači muž slikar, Bogoljub Đokić, ja također i troje dečice i mi smo uspjeli da nekako opstanemo tako. Znači, slobodni umetnici bez plate, bez stalnog prihoda, vredni smo, radni smo. Hoće li biti naslednika, barem kada je akvarel u pitanju? Da li će biti? Pa ne znam. Starija ćerka književnost sad završava, sin elektrotehniku, a mlađa će istoriju umetnosti je prvo startovala. Oni svi imaju talenta, pa ćemo vidjeti. Milomirka, drago mi je da smo se opet vidjeli. Da. Ja bih hvalao da mi opet posle istog vremena dođete ili barem kada bude izložba u Biće Novoj Pazovi, pa ćemo se vidjeti i lepo ispričati. Želim vam sve najbolje. Hvala lepo. Je li još farbate kosu sa kanom? Zar to ide na TV? Zašto ne? Pa da, to je najprirodnija moguća stvar.
Pa da. Prirodno slikate, prirodno, prirodno izgledate. Prirodno, da. Hvala lepo. A ja vama poklanjam divno. Taj akvarel. Ovo? Akvarel iz tog, iz sa te izložbe koja se zvala Akvareli o suncu. Kako ste nazvali? Pa onda jedan fini zalazak, više od sjaja. Hvala lepo i sve najbolje. Vama hvala. Ja sam Vladimir Stanković. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Predstavljam vam običnu ženu, neobičnih ruku, najjače ruke Srbije, dvostruka prvakinja u Srbiji u obaranju ruku. Borka Dakić. Dobar dan. Dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali emisiju. Jeste dobro? Odlično. Jer trenirate, obarate? Za takmičenje se spremamo. Sljedeće subote u Pančevu, 23. aprila, je 7. državno takmičenje u obaranju ruku. A 22. maja je evropsko takmičenje u Rumuniji, pa vidjet ćemo. Kada se malo našalite i kada ne znaju da ste vi to što jeste i kada krenu, malo se onda i prevare što su uopšte i vas i pitali o čemu da, se radi. Da, da se iznenade. Bilo muško, bilo žensko. Da, tako. Ovi muškarci još najgore prođu. Pa ima i hrabrih muškaraca koji se usude da obaraju ruku sa mnom, ali onda ide da se pokaže. Šta je bitno? Kako ste mi rekli? Pokažite mi ono kobra, kako ste rekli? Da, postoji jedan mišić koji Dobra. Se zove trudna kobra, to je ovdje, i on je jako bitan. Da, kao i šaka, tako i ovaj mišić drži celu ruku za obaranje. Inače, ruka je samo poluga, obara se cijelim telom i obara se i srcem. Mora da se ima i snaga i brzina i pravila da se poštuju koje su vrlo, vrlo rigorozne. Mi imamo evropske sudije, dolaze kod nas da licencirane sudije da na takmičenju sude i onda mora da se pridržavaju pravila. Zaposleni ste u regionalnoj privrednoj komori Pančevo i htjela bih da se zahvalim mojim kolegama. Imam podršku od njih za takmičenje i imam podršku za takmičenje i od motokluba Otadžbina iz Vanjskog Novog Sela i oni su mi pomogli. I hvala svoj mojoj publici i hvala devojkama koje se sad spremaju da se takmiče. Nešto ćemo kasnije o tome da jako malo su žene zainteresovane. Vi ste radi da pomognete i da Jeste. Dođu i čak besplatne časove da držite. Međutim, nema žena, neće da obaraju. Pa kod nas je, kod nas nije baš toliko reklamiran taj sport. A inače, vrlo je zanimljivo, rađaju se prijateljstva, vrlo interesantno, jeste da je malo bolje ruka, ali nije strašno, jeste tako. Hajde da probamo. Mislim, nećemo se takmičimo, ali da pokažemo samo kako tu šta ide. Jako je bitno. Evo vidite ovako. I vi kad uhvatite protivnik ovako za ruku, ali čekajte. I odmah znate sa rukom i kad pogledate se u oči, odmah protivnici otprilike znaju ko jači. Tako da, neki nema potrebe obarati kad se uhvati, odmah se zna. Ali čekajte, ne hvatamo se odmah, ovaj protivnici ili tako, staju jedno naspram drugog i onda kreće. Sudije nameštaju određeno baš kako ruke da stoje i kako da stoje protivnici, ali jako je bitno stisak, pogled, stav, srce, snaga, hrabrost, sve je jako bitno, zato što to jako kratko traje. I onda mora se odim, pa otprilike oko jednog minuta do dve minuta barem. Tako da mora sve da se u napadu... Muškarac kojim vam se dopadne, da oni ne ulazi u to ubaranje. Mislim, ko može da proprati uopšte ženu koja obara i levo i desno? Uopšte nije bitna snaga. Bitna je samo dobrota i duša i snaga uopšte nije bitna. Dobro, za osvajanje srca kod žene. Dobro. Master ste i time se bavite? Pa igrate trbušni, kako ono beše? Egipatski trbušni ples, treniram na Banjici i to mi je ljubav. Bavim se samo, nastupam rekreativno, ne takmičim se. I to mi baš, onako, volim da širim dobrotu i radost. I volim što ste me pozvali u emisiju i volila bi kad bi iz vašeg grada došle žene da se takmiče u Pančevu. A šta mislite, zašto žene nemaju neku volju za trenizima, takmičenjima, obaranju ruku. Život je jako brz i jako, jako se puno radi. Da bi moglo da se preživi od prvog do prvog, žene jako puno rade. I onda, verujte, malo ostane vremena za slobodnog. I onda to slobodno vreme verovatno iskoriste budu sa decom ili u kući ili nekom hobiju. Redko ko se seti. Dobro, vi ste majka i sekrva i nadamo se i buduća baka. I... Da, ali ja bi jako volela baš bi volao da se više žena prijavi, da se dođe, da se takmiči, da im pomognem. Medalje sa takmičenje, ili tako? Da se borim, da. Kad sam bila u
Na evropskom takmičenju u Sofiji želim da spomenem da su nas jako podržali iz Sofije ljudi, da vole Srbe, da smo divno dočekani, da je bilo jako lepo. Htjela bih da vam kažem i da su me zvale žene iz Hrvatske. Iz Hrvatske, klub obaračica iz Hrvatske, iz Osijeka, Rijeke. I one su mi raspitivale se da li ću da učestvujem u Rumuniji na evropskom takmičenju i ponudile su mi njihovu finansijsku pomoć. Ja ovim putem želim svima da se zahvalim. Dobrote na sve strane dobrote i hvalim svima. Koliko dugo vežbate? Mislim, treba puno da se vežba. Koliko dižete kilo? Ja strašno volim da se takmičim. Ja sam po tom pitanju ostavim se. Ali morate i da vežbate? Ja, da, moram da se dižu tegovi. Koliko i da dižete? Pa dobro, ja dižem i preko 100 kila, ali je bitna i tehnika da se vežba i srce i volja i da se želi da se takmiči. Dobro, i što vi kažete, i ta tehnika je vrlo bitna kada jako se kreće bitna u borbu, ali tako? Sve je bitno. A jel ste i sa muškarcima obarali ili samo sa ženama? Pa ja se trudim da ne obaram sa muškarcima, tako da samo da obaram sa ženama, trudim se. A šta kad ga oborite, kako reaguje? Pa vrlo im je neprijatno. Tako da baš im je neprijatno kad je žena obori. Trenirate dugo? Pa treniram više od 4 godine. Rekli smo da nas očekuje šta Bugarska u narednom periodu, tako? Ne, Bugarska je bila prošle godine, ove godine Rumunija, vidjet ćemo, takmičari su spremni, trenira se naveliko, iz cele zemlje će da idu u reprezentaciji, pa vidjet ćemo. Nadam se da ćemo bolje proći nego u Sofiji. Kada ne radite, ne masirate, ne igrate, trbušni, je li odmarate ili ste u teretani stalno? Ja stalno radim. Ja nemam vremena dobro, takav sam tip. Ja volim da radim. Jel mora tako? Radoholičar. Pa evo, znaju to i druge žene, tako mora trenutno u Srbiji, tako nam je da moramo da radimo. Kakav bi muškarac to onda mogao vas da prati? Šumacher neki? Pa vidjet ćemo. Dakle, hvala što ste primali baš. Hvala, drago mi da smo vas se upoznali. Mali poklon iz Pančeva. Drago mi je, pozdravite vaše kolege. Hvala vam. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala. I prijatelji moje emisije vas pozdravljaju. Hvala vam, divni ste. Hvala što ste me dođite pozdravili. Dođite mi sa još jednom medaljom. Evo samo da kažemo koje su medalje u pitanju. 2 zlatne i 1 srebrna. Svaka hvala čas vam puno. Ja dođite mi sa sljedećem parem zlatnom. Trudit ću se. Hvala vam. Sve puno najbolje. Hvala vam. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Zdenka Ikermoa je vaša gošća. Bavi se zanimljivom tehnikom, a u pitanju je pirografija. Dobro mi došli. Dobar dan, hvala lepo. Vi ste moja Pazovčanka. Da, naravno. Koliko dugo se bavite ovom tehnikom? Pa evo, već 5. godina. Šta sve radite? Ovo je drvo u pitanju. Je li ima razlike koje je drvo? Pa ima razlike. Dobio se i druga boja i tekstura i lakše se pali na njemu ili odmah utiče na sliku i dobijanje kvalitete. Dobro, naravno. Koje drvo je najpogodnije? Najpogodnije je sad, što ja koristim, to je lipa. U početku sam radila sa svim, znači što smo imali kući. Muž mi je to, što mu se zahvaljujem, omogućio. I zaista sad sam prešla na lipu i moram da je nabavljam, pošto nje nema baš u slobodnoj prodaji. Znači, najbolji rezultati se dobijaju sa lipom. Da, ona je najmekša i bela i nema teksture, tako da je slika ravna i nema tih... Sve mi se sviđa, ali ovaj sat najviše mi se sviđa. Naravno. Hvala vam puno, eto imamo lepo. U Ritmu Pazove. Otkucava u Ritmu Pazove. Ovdje vidimo svašto za nakit ili tako ogledalo, jedna i varljača. Da. Počela sam znači samo sa slikama i tako nekim nepravilnim oblicima. Kasnije malo sam proširila taj spektar da ne bude ono monotono, pa da bude nešto i funkcionalno. Znači satovi, ogledala, kutije, ove zaključeve. I onda tu su i razni motivi, jer počela sam sa staropazovačkim, slovačkim motivima. Pa sad radim kako proslave nalažu ili kako dolazi Uskrs ili tako. Evo, sad imamo ove aktuelne zeke i znači to ide. Dosta toga dugo nije bilo u Pazovi da bude, recimo, pozdrav iz Pazove. Da, pa evo, vi ste se dosetili, imate suvenire, pa imamo tako i magnete. Da, radila sam magnete i na drvu, znači pirografiju. No dobro, sad ovo mi je nekako oslikavajuće stare Pazovu, tako da sam prešla na ove. Doduše, ja to poručujem iz Novog Sada i onda to mi ljudi šalju i tako da dobro prolazi u Staroj Pazovi, čega zaista nema. Ima tu par žena koji se time bavi, ali...
Hoćemo da pomenemo dva udruženja gde ste prisutni. Da, ja sam članica udruženja pazovačkih žena kojima radu izlazim u susred, jer tamo radimo sve te ručne radove. Zaista, ajde, počela sam u pirografiju da ne bude nešto kao što je vez ili heklanje ili šta ja znam. Počela sam nešto čega nema baš u ovom kraju, ma ne znam da li se neka žena bavi čistom pirografijom. Ima žena koje se bave crtanjem, pa u sklopu toga i pirografija. Međutim, evo tamo u udruženju žena imamo i ovu tehniku. Znači, sad sam članica i udruženja građanja Start, koji je osnovao Milivoj Kovačević, i zaista tu je on otvorio u turističkoj agenciji, imamo kao izlog gde sve te žene izlažu sve ručne radove i mogu se kupiti. To je super stvar, kaže, sad svi hvale u Pazovi što imamo nešto, suvenirnicu u Pazovi. Hvale, ali da li možete nešto i da prodate, da li možete da živite od svog rada? Teško je, znate kako, ručni rad slabo se ceni. Slabo se ceni, a najviše su navikli kod Kineza da kupuju tamo jeftinije, a obično ovi ručni radovi imaju svoju cenu. Tako da mi ne možemo da držimo standard te cene. Moramo jer radite po poručbini sa nekim detaljom, recimo ja hoću da poručim nešto. Da, naravno, radim, ali to je malo teže. Znate kako umetnici, kako sad kažu, njima je lakše kada dođe njima inspiracija sama iz duše, iz srca. Tako da kad i dobijem neku poručbinu, gledam da to uvek nešto po svome uradim. Znači, ubacim neki svoj detalj ili s time što... Gledam da pravim različite motive Stare Pazove, ali najviše idu one iste. Znači, da to bude ovaj naš nošnja ili crkva, centar Stare Pazove, to najviše ide i to zaista je otišlo mnogo, mnogo u inostranstvo i poklanja se i kao uspomena suvenir. Jeste ostavili nešto kod kuće trenutno što ste započeli, naravno, što radite, ali stalno da, radite i vi? Da, stalno. Sad kako sam u udruženju Start, stalno moram da radim, stalno se nadopunjuje, stalno imamo neke bazare, izložbe imamo i u udruženju naših pazovačkih žena, tako da mora se stalno raditi. Je li ima interesovanja za pirografiju vaše mlađe koleginice ili iz udruženja? Ne, slabo se interesuju. Je li to toliko teško? Pa nije teško. To je kao crtanje. S tim što ovdje nema popravke. Znači, tu kad se jednom ispali drvo, tu nema više nazad. A boja možda se procrta. A čime radite? Čime bojite? Pa u početku i mnogo godina sam radila samo sa lemilicom. A sad sam poručila, znači, pirograf i radim baš pirografom. S njim je lakše raditi, brže i... Šta nas očekuje u narednom periodu? Nešto novo? Jel ste smislili ili će biti nešto novo na tržištu? Ništa. Mi sad čekamo pozive i bazare i izložbe. Tako da sad 28. aprila imamo u okviru Starta izložbu, odnosno prodajnu, bazar na trgu u prolazu kod Bele zgrade. Imamo uskršnju prodaju, tako da evo, to je jedino. Biće neki bazar u Banovcima sad u subotu. Nažalost, ja ne mogu, ali eto, naše žene će se i tamo. Neka, hvala što ste bili moja gošća. Pozdravite se i u jednom i u drugom udruženju. Hvala lepo. I voleo bih da i one budu moje gošće. Zašto ne, da malo prezentujemo taj rad. Da, da, treba. E, Branko, ja bih vama poklonila. Da budemo u ritmu. Da, naravno, uvek. Hvala lepo i sve najbolje. Također, hvala. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih hramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi.
Gledate Ritam grada. EPP. Ne operi se toliko. Najbolje stvari se događaju onda kada ih i ne očekuješ. I ovo druženje polako privodimo kraju. Gledamo se 27. aprila u 18 časova. Vernost se ne dokazuje delima, nego rečima. Gledajte nas sledeće srede sa novim temama i u istom terminu. Do gledanja! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.